je samo prvi deo. U Beogradu danas je održana audicija za Zvezde Granda na kojoj se okupilo više stotina kandidata. Iako se audicije održavaju u nekoliko gradova u regionu, srpska prestonica mnogima je prvi odabir, a Saša Popović otkrio je i zbog čega vlada to mišljenje. Svaka audicija je važna, evo, bili smo u Nišu, bili smo u Novom Sadu, ima kandidata novih, tako da mislim da će biti interesantno, tako će na sledeće godine. Zbog pandemije koronavirusa, prethodne audicije bile su u online formi, što je čelnike Granda umelo da prevari u odabiru novih takmičara. Lepo našminkaju, pa samo glavu im vidim, pa onda ko zna, možda su 100 puta tu pesmu ponavljali dok nisu došli do one idealne varijante i ja sad to kad pogledam, jel tako, i pogledam i kažem, baš i devojka super i dobro peva. I onda ona kad dođe ovde, kad je prvi put vidimo, mi vidimo da ona vrlo prosječno peva i da, ili kandidat, nije važno, i da to nije taj izgled koji mi je poslao kandidat na putem online. Zanimalo nas je i koliko su Popoviću i njegovom timu visoki kriterijumi za ulazak u samo takmičenje. Moje je da procenim da li taj kandidat, ako ga pustimo, da li može da napreduje. Manje više, ja ih sve i znam. Ima dosta njih, pa mislim, 18 godina radimo Zvezde Granda. Jako je teško iz ove naše male zemlje. Ja kad kažem male zemlje, mislim i na Srbiju, i na Bosnu, Crnu Goru, Makedoniju. Mi smo toliko kandidata već izvukli, toliko smo promovisali da je sad jako teško. Mi čekamo nove generacije koje će da se jave, recimo, za godinu, dve dana. Imaćemo one koji su bili, ne znam, evo, sad je ona generacija koja je bila u Zvezdicama 2014. 15. i 16. Sad su oni stasali i otprilike oni čine čak i kostur Zvezde Granda. A evo kakvi su utisci sa prethodnih audicija koje su održane u Nišu i Novom Sadu. Ako kažemo da u Nišu imamo 10 sigurnih za ovu sezonu, onda u Novom Sadu imamo njih 30, recimo. Očekujemo da u Beogradu bude recimo 40-50 sigurnih za sledeću sezonu i to je otprilike 80-90 iz Srbije. A onih 110 ćemo popuniti što iz Bosne, što iz Crne Gore, Makedonije, Hrvatske. Prvi put sad imamo audiciju posle 18 godina u Hrvatskoj, u Zagrebu, pa ćemo vidjeti tamo šta se dešava.